Kako imati pozitivan stav prema današnjem svetu i ostati na pravom putu? Majka mi non stop govori kako sam negativan u vezi svega, a to je zato što shvatam kako funkcioniše ovaj svet danas i ja sam ogorčen time. Pokušavam da se suzdržim gde god je moguće, ali ne uspevam i mlad sam, trudim se da se bavim pametnim stvarima, čitam Bibliju, molim se Bogu, ali svakodnevno se susrećem sa neprijatnostima, ne mogu tako lako da ignorišem. Šta da uradim? Prvo, ne trebaš ti majci da pričaš kako ti gledaš ovaj svet, kad ona to gleda drugačije. Znači, ti glumi da je sve okej. Okay. Ako budeš pričao šta misliš, ljudi će oko tebe da te gledaju drugačije. Misli će da si u sekti, da si zastranio, da si lud, da ti treba psihijatar. Znaš? Znači, postoji jedno pravilo, u šta gledaš, u to se pretvaraš. Znači, bavi se pametnim stvarima, toliko lepih stvari ima u ovom svetu. Ti gledaš šta rade budale, oj, ti si ogorčen, čuj, ti si ogorčen. Ko te tera da ti gledaš gadne stvari? Skloni se od budala, toliko ima lepih stvari kojima možeš se baviš. I na internetu, i u prirodi, imaš planinarska društva, upiši se, pa idi šete po planini, upiši se u školu gusova kod Vukovice Sandića, idi u školu jahanja, nabavi kera, imaš hiljadu opcija kako možeš, razumeš, najlakše je biti, razumeš, plačko i kukator, razumeš, ne valja, ovo, ja sam ogorčen, šta si ti ogorčen, brate, gledaš ta kakve su lepe stvari Bog dao i ti da budeš ogorčen. Razumeš? Nema razloga da budeš ogorčen, treba da budeš... Život je lep. Život je lep, brate, uživaš toliko pametnih stvari, isključiš se, ne slušaš, ne gledaš šta rade budale. Ma ne interesuje to uopšte. Evo vidiš šta je bilo ovo, pa ne interesuje, brate. Ovo je skočio s petog sprata, da, šta me briga što je skočio s petog sprata. Cija bajem, razumeš? Šta rade padavičari i buzdovani, razumeš? Ne interesuje. Gledaš svoja posla, uživaš u životu, brate. Tako radi.